Nebojša Trivić iz Novog Sada jedan je od modelara koji se predstavio u okviru dugog po redu skupa održanog u Divcima i pored visoke temperature uživao je u sunčanom danu, nada se da će skup postati tradicionalan. Izrazio je zadovoljstvo što pored prijatelja sa kojima je stigao među učesnicima vidi i najmlađe, od kojih su neki prošli kurs modelarstva u Valjevskoj tehničkoj školi. Mi letimo, ja sam recimo iz Novosadskog kluba Novi Sad, aeroklub. Mi se okupili na naše piste na Čeneju, kao dobri prijatelji domaćina smo pozvali na ovaj susret i evo, mi smo se sa našim kolegama. Sada bih zamolila predsednika. Situacija oscilirala, prvo da kažem za to, znalo se da je ranije to bio hobi. I da im se zahvalimo za veliku podršku koji su nam dali u organizaciji ovog skupa, kao i uopšte. Prihvatljivim cenama naiđemo na delove koje nam trebaju za izgradnju modela, tako da smo sad u situaciji da možemo mnogo lakše i mnogo jednostavnije da radimo naše i pravimo naše modele, da letimo i da se družimo. Trivić se osvrnuo i na njegove početke, odnosno ljubav prema avionima. Verujem da većina je počela ono još u ranoj mladosti. Kod mene je to, ta ljubav prema avionima baš bila ono kad sam bio mali, znaš, ono, prskali su iznad naše kuće avionima, znaš, komarci, tako neke stvari, onda gledaš avion i zaljubiš se u prizori i onda polako maštaš o tome kako bi bilo dobro da postaneš ili pilot ili bar da letiš neki model aviona. Tad je to, kažem, bila privilegija bogatih, sad je to mnogo, ono što se kaže, lakše da dođemo do modela, postoji gotovi modeli koji mogu da se kupi, tako da mlađim modelarima je mnogo jednostavnije da uđu u svu tu priču. Ranije su morali modelari da prave modele satima, recimo zimi se pravi model, leti se leti, kad je sezona i tad kad je malo mirnije vreme, recimo na jesen. Bilo je oscilacija, znači tamo kad se išlo u školskim danima su postale za moje vreme, ja 73. godište, to su postale sekcije koje su se posjećivale redovno. Situacija 90. je bila kao što svi znamo, tu smo svi prestali. I onda sa početkom tih 1000. godina pojavilo se to kinesko tržište sa modelima i sa delovima koji su bili mnogo prihvatljivije za džep i tako je to sad svi ponovo krenuli i hvala Bogu da je to tako. Modelarski skup okupio prethodnog vikenda više od 40 učesnika koji su stigli na sportski aerodrom u Divcima, događaj su uveličali predstavnici Vazduhoplovnog saveza Srbije i direktorata civilnog vazduhoplovstva.